Evo ga. Evo, recite mi, što je sa barkom? A, barka samo što nije potonula. Jako jugo. Nadam se da će se spasit. Jer se more malo povlači. Okej. Kako ćete, hoćete zvati nekog da vam pomogne? Zvaću prijatelja, idem sada po njega jer se ne usudim sam. Kako se zovete? Ivan. Ivan, hvala Ivan.